se da će stvari da idu u tom pravcu. Kažem, ono sve što su tu potencijalne teškoće je to što zapadna duboka država ne može da odustane od ovoga plana. Američki režim bukvalno bi izgubio potpuni kredibilitet ako bi dao neke ustupke sad. Mada znajući njih, oni čak mogu i da zažmure, možda će se oni radovati ako recimo Rusija eliminišu Zelenskog. Jer onda imaju izgovor, eto mi smo uradili sve, šta ćemo sad, znači može da se desi da to bude neki elegantan izlaz za njih, mada će to opet izgledati loše pred njihom javnošću, a Biden se kandidovao već za izbore 24. godine, tako da oni neće odustati, znači pomenuli smo taj mogućnost nuklearne lažne zastave i destabilizacije Turske. Da. Ako uspe da skinu Erdogana. Da. Eto, sad to da prokomentarišemo. A inače, ovo što ste rekli za Zelenskog je zanimljivo, jer ima čak i neki mišljenja da bi mogli, na primer, da oni naprave dogovor sa Rusima, ta duboh država, a onda da puste Zelenskog niz vodu tako što će da ga okrive da on ne želi mir. Evo, kao, evo sada se otvaraju mogućnosti da se postigne mir, međutim, evo, Zelenski sad neće mir, on želi nastavak rata i onda u stvari da ga predaju Rusima faktički, da ga žrtvuju, da ga tako iskoriste do kraja. Da, s tim što... I onda kažu, evo, mi smo hteli, mi nismo izgubili, nego Zelenski je kriv za to. Pa možda bi se to moglo desiti ako bi, recimo, Blinken otišao, a njemu su otvorili parafer u Americi. Znači, bukvalno postoje dokaz da je lagao pred Senatom kad je svedočio, kad je trebalo da bude, kad je nominovan za mesto šefa State Departmenta, sad imaju dokaze da je lagao, to je nešto zbog čega može da doživi impeachment, da bude diskvalifikovan, da je stajao iz ove prevare oko ovoga, kad je laptop Huntera Bidena proglašen za rusku propagandu, da je on bio taj koji je podstakao to pismo 51. sadašnjeg i bivšeg obaveštajca američkog, koji su kao rekli za sve ruska propaganda, da to nema veze, naravno te laptop postoji. Apsolutno. Znači, on je u problemima, Blinken je toliko duboko ušao, toliko se eksponirao što se Ukrajine tiče, njegova mantra je šta god, mi ćemo podržati ono što Ukrajinci žele. Znači, teško bi mu bilo da on sad kaže, pa eto, mi želimo mir, a oni neće. Znači, on je suviše uložio svog političkog kapitala u to, kako Zelenski kaže, tako će...